smo mi ranije, znači jednu poziciju od 150.000, sada vidim ovdje 100.000 manje, ne znam da li ostaje ova pozicija od 50.000 ili uopšte nema te pozicije i smatram da je ovo velika greška jer ovo selo je katastrofalno i jako je od velikog značaja da se izgradi ovaj put što pre jer bi se, s obzirom da gore ima izuzetnih turističkih destinacija, time bi se smanjio i pritisak na Prizren. Jer verujte mi da su gore fantastični predeli i da je potrebno da to što pre uradimo, a ne da maknemo i ove pozicije. I što se ovoga tiče, ja decidivno tražim odgovor i htio bi da znam zašto je urađeno i ovo ne bi trebalo maknuti, nego bi trebalo, kako smo se dogovorili, da to i ostane.